Pozdrav svima, ja sam Đorđe, a vi ste na kanalu Lične financije, mesto na kojem se premijerno emituje serijal Portfolio analiza. Kako stvari trenutno stoje, ima dovoljno prijavljenih da se ovaj serijal emituje svake srede, pa negde do kraja novembra, ako ne i do kraja godine, na čemu sam vam izuzetno zahvalan i nadam se samo da ćete imati strpljenja da sačekate da stignete na red. Uglavnom, ako i dalje želite da se prijavite, prijave su naravno otvorene i sve što treba da uradite jeste da pošaljete jedan najjednostavniji mail. Sada ne bih ponavljao sve instrukcije, pošto je malo duže, možete se vratiti na prvu epizodu serijale i ponovo je pogledati, tamo je na početku baš objašnjeno do detalja kako se prijaviti. Tako da, eto, nadam se ako ste zainteresovani da ćete se prijaviti, ali eto, čisto da znate da već postoji poprilično dugačak red, odnosno lista čekanja. Uglavnom, da se mi bacimo na današnje učesnike, odnosno na današnje osobe koje su se prijavile za analizu portfolija. Osoba broj 1 je vozač kamiona, ima 34 godine i sa svojom suprugom i dvoje dece živi u Nemačkoj. Kaže da ne investira redovno svakog meseca, već kako kada, zavisi šta ostane na kraju meseca, ali kaže da bi to negde bilo oko 200 do 300 evra mesečno kada bi se izvukao neki prosek. Onda imamo osobu broj 2, koja je programer, ima 29 godina i još uvek živi sa roditeljima. Kaže da izuzetno voli svoj posao i nema ideju da se prevremeno penzioniše. Nema kredite i želi da u budućnosti kupi zemljište, što je vrlo zanimljiv cilj. I osoba broj 3 je penzionisani radnik MUP-a, stara 35 godina, koji želi da ulaže dugoročno. Pored ovoga, on se trenutno bavi preprodajom robe sa Amazona, gde kupuje robu na veliko, odnosno onako na palete, a potom to pojedinačno prodaje preko sajtova kao što su Kupujem, prodajem, Halo oglasi i sl. Uglavnom mislim da je ovo jedna vrlo zanimljiva ekipa i da će biti vrlo zanimljiv miks, tako da hajdemo na njihove portfolije. Krećemo sa osobom broj 1, kao što sam rekao, ima 34 godine, porodični je čovek i investira koliko može, po njegovim rečima. Bez puno okolišanja, hajde da vidimo njegove pozicije. 38,6% je investirano u MSCI World ETF-u, onda imamo 26,4% u Nasdaq 100 ETF-u, onda imamo 4,8% u Bitcoinu, 3,8% u Ethereumu. I sad mi je ovaj drugi deo zanimljiv, zato što se na njega osoba oslanja da bude neki vid fonda za crne dane. A ostatak ovog portfolija čine Bondora P2P investiranje 12%, zatim 9,6% depozit po viđenju kod brokera koji donosi kamatu i 4,8% je gotovina na računu u banci. E sad, ovako, na prvi pogled interesantan portfolio, rekao bih onako baš fino i diverzifikovan, s obzirom da ima ovaj MSCI World koji ima baš mnogo pozicije u sebi i koji donosi tu lepu diversifikaciju, a sa druge strane tu je i Nasdaq 100 koji ima taj potencijal za prinos, doduše malo i rizičniji, ali se zato to negde, da kažemo, uproseči sa ovom diversifikacijom. Deluje mi kao dobar miks i deluje mi onako poprilično zanimljivo što ima i kriptovaluta, znači ovih nekih 8,6%, i to mi je čak i okej procenat, zato što smatram da visoko učešće kriptovaluta donosi neki nepotreban rizik koji realno može da rezultira i nekim gubitkom. A na kraju krajeva dovoljno je samo da rezultira gubitkom vremena i to je već problem, jer je na kraju krajeva kod investiranja vreme naš najbitniji resurs. E sada, ono gde ja vidim problem sa celom ovom, da kažem, postavkom, jeste ova Bondora od 12%, gde ova Bondora zapravo predstavlja ovu platformu za peer-to-peer kreditiranje, gde se više korisnika Bondore udružuje i vi plasirate svoj novac nekoj trećoj strani, nekom korisniku kredita koji je spreman da za taj kredit plati kamatu. E sad, šta je tu problematično? Problematične su dve stvari. Kao prvo, ti klijenti Bondore su zapravo svi oni klijenti koji ne mogu da dobiju kredit u banci, nekim, da kažemo, standardnim putem, već su spremni da plate nešto višu kamatu, ali da ta sredstva dobiju.
Tako da su ti klijenti odmah u startu nešto rizičniji. A druga stvar jeste da sam čuo od par korisnika Pandore, doduše to je bilo još kada je počeo ovaj rusko-ukrajinski sukob, da su imali problema sa povlačenjem novca i da su čak neretko ostajali i bez dela glavnice koji su investirali na platformi. Tako da, iskreno, ja Pandoru ne bih računao u ovaj deo fonda za crne dane, već bih ga računao kao klasičnu investiciju koja nosi i rizik i prinos. A naravno, sa ove druge dve pozicije zaista nemam problem, tako da, eto, eventualno bih samo to malo reklasifikovao. I da, kad smo već kod ovog fonda za crne dane, samo da kažem da bi trebalo samo da pratiš situaciju, zato što se očekuje pad kamatnih stopa uskoro. I čisto ako primetiš da imaš možda neki višak likvidnosti tu, da jednostavno možda taj neki višak malo i investiraš. Ali eto, to je više sad stvar tvoje lične preferencije i tvog ličnog osjećaja šta je za tebe niska kamatna stopa. Naprimjer, ja lično, kad bi kamatna stopa pala recimo ispod 3%, ja bih držao samo onaj nužni minimum kao fond za crne dane, a sav ostatak investirao. Ali opet, odluka je na tebi i na tvojoj porodici i ti najbolje znaš vaše potrebe i da kažemo neke nepredviđene troškove koji mogu nastati. A što se tiče planova, zaboravio sam da kažem da naš kandidat planira da uzme dodatni poslić koji će se plaćati nekih 300-400 evra mesečno, gde bi to bilo usmereno direktno na investiranje, što je opet, što da ne, ono, nemam nikakvih zamerki. Generalno, ja bih savjetovao da ovih 300-400 evra dodatnog kapitala ide na ETF-ove i da se ojača ta baza, a za ovaj, kažem, kapital koji je na Pandori, ovaj što je kod brokera, preporučujem da pratiš situaciju i da vidiš u zavisnosti od kamatne stope šta ti je činiti. Ono što bih rekao jeste onako za neku izlaznu strategiju, spomenuo si da želiš da prodaš sve, da pređeš u distribuirajuće fondove, što opet kažem, ne preporučujem, ali eto, dosta vas je komentarisalo da želite da snimite, da vidite moj video na temu Trinity studije i povlačenja sredstava, tako da će to biti vrlo uskoro, samo da ja to malo napravim i da bude onako i zanimljivo i da ima malo i grafike i sve. Uglavnom, preporuka je da ne radiš to, zato što će biti ogroman porez na kapitalnu dobit, imat ćeš velike transakcione troškove, sa druge strane, možeš da postepeno prodaješ svoje akumulirajuće fondove do 4% godišnje i na taj način finansiraš svoju penziju. Potrebno je samo da izgradiš dovoljno veliki portfolio koji može da izdrži, gde bi zapravo tih 4% tebi bilo dovoljno za život cele godine. Tako da, eto, to bi otprilike bilo to, mislim da je situacija poprilično čista, eventualno samo malo preporučujem oprez sa ovom Pandorom, ali iskreno sve ostalo mi deluje super i samo tako nastavi i srećno sa ovim dodatnim poslićima i dodatnim ulaganjima. I idemo polako na osobu broj 2, za koju možemo reći da ima zaista minimalne troškove. Ima 29 godina, bavi se programiranjem i još uvek živi sa roditeljima. A njegov portfolio bi otprilike izgledao ovako. Znači, 32,6% je stan, 31,3% zemljište, 15% S&P 500, 15% zlato, 3,9% vozila, 2% devizni račun, 0,2% tekući račun. Ovako na prvu rekao bih čak poprilično konzervativan portfolio, a dodatno sam dobio informaciju da je u planu likvidacija zlata i kupovina nekog dodatnog zemljišta, ali da ovo nije ništa hitno, već da će se to realizovati ako se ukaže neka dobra prilika. Ako pogledamo istorijski, kupovina zemljišta je gotovo sigurno bila dobar potez. Međutim, kako vremena odmiču, smatram da ovo više ne možemo tvrditi sa sigurnošću. Ako krenemo od poljoprivrede, ranije je bio slučaj da bilo ko može kupiti poljoprivredno zemljište koje ima kapitala, to zemljište rentira i to sve bude super. Međutim, sa ovim klimatskim promjenama dolazimo polako u situaciju da se prinos poljoprivrednika polako smanjuje i da je sve teže i teže imati dobru godinu i dobre prihode. Samim tim, sve više i više poljoprivrednika je u situaciji da jako dobro razmišlja o zakupu zemljišta i samim tim onda, i ako je manja tražnja za zakup, onda i cena pada. Tako da je oko poljoprivrednog zemljišta tu već onako ozbiljan problem. Što se tiče građevinskog zemljišta, tu opet vlada ona situacija da je najbitnija lokacija, tako da
nema univerzalnog odgovora da li će se investicija u zemljište isplatiti. Eventualno, ukoliko ti vidiš neku vrednost da možda planiraš da napraviš još jednu kuću ili nešto da formiraš, to je okej, ali zaista možda eventualno želiš da kupiš građevinsko zemljište pa da se nadaš da će neki investitor doći da gradi zgradu, pa da potom to zameniš za stanove. Opet, kažem, poprilično dobija karakter, da kažemo, špekulacije, a ne investicije, makar kada gledamo ovaj neki period koji je negde bliže nama. Tako da, investicija u zemljište postaje sve veći i veći rizik, ali eto, nadam se da će to kod tebe uspeti onako kako si ti planirao. Što se tiče, onako sad potpuno iskreno, deluje mi da ova osoba dobro zarađuje i da neki dugoročni plan postoji, i sad prema njegovim ličnim projekcijama, on očekuje da će za par godina imati, da će učešće S&P-a 500 biti oko 45% portfolija, što mi je super miks, s obzirom da će onda imati i nekretninu, i zemljište, i S&P, što mi je onda već onako, da kažem, malo konzervativniji portfolio, ali iskreno nema se šta prigovoriti, samo se nadam eto da će se svi planovi ispuniti i da će se onako osloboditi neka lepa parcela i da će biti ta kupovina u relativno skorijem roku. Idemo na kandidata broj 3. I na kraju imamo kandidata broj 3, koji je bivši pripadnik MUP-a, a sada se bavi preprodajom robe sa Amazona. Znači, kupuje na veliko, prodaje na malo i ima lepu razliku u ceni. Ako gledamo njegov trenutni portfolio, on izgleda ovako. 45% je u nekretninama koje se izdaju, zatim 30% je u ETF-u koji prati indijske kompanije, onda imamo 10% u ETF-u koji prati kineske kompanije, 10% u ETF-u koji prati američke kompanije i 5% u kriptu. Na prvu sam pomislio da je ovo izuzetno onako konzervativan portfolio zbog ovih nekretnina, međutim, kada sam se malo bolje zagledao, onako shvatio sam da ovaj portfolio je zapravo jako dobar, samo što generalno mi nismo navikli da gledamo ovakvu koncepciju, jer smatram da smo svi navikli na onu situaciju da američke kompanije i američki ETF-ovi imaju najdominantnije učešće, a zapravo to nije slučaj ovde, već je slučaj da je Indija, na primer, najveća berzanska pozicija, što je meni izuzetno zanimljivo. I zanimljiva mi je ta teza da se investira u države sa najviše stanovnika, znači Kina i Indija. Tako da, onako, poprilično mi je zanimljivo i, recimo, ovaj ETF što prati indijsko tržište, on je u neke poslednje 3 godine zabeležio slične rezultate kao S&P, što je super, jer čini mi se da polako dobijamo onda i tu neku drugu, da kažem, istočnu alternativu nekim američkim ETF-ovima. S obzirom da se indijski ETF-ovi zaista ne sreću toliko često, hajde samo da bacimo pogled koje te to kompanije čine top 10 pozicije u ovom ETF-u. Evo, ja ću se potruditi da pročitam, mada, ono, verovatno ću nešto i loše izgovoriti, ali u stvari, evo, prikazat ću vam na ekranu, neću vam čitati sve redom. Ja ovako kad pogledam, iskreno nisu mi poznate kompanije, evo, na primer, ova 10. kompanija mi deluje kao ćerka firma kompanije Unilever, koja je svetski poznata, ono proizvode sve i svašta, a tu su i kompanije, recimo, Mahindra i Tata, one su mi onako poznate, ali više iz nekog automoto sveta, dok ovako za ostale zaista nisam čuo, a verujem da verovatno niste ni vi. Uglavnom, znači, mi moramo biti svesni da postoji tržište koje je veće od evropskog, znači, mi kada pogledamo, sama Indija ima više stanovnika nego cela Evropa, i verovatno je da će se javljati kompanije za koje mi nikad nismo čuli, a da su vrlo kvalitetne i da obslužuju poprilično široko tržište. Tako da bi ovako jedna, da kažemo, teza sa nekim istočnjačkim investicijama zaista bila vrlo zanimljiva i onako zaista mi deluje da je ovo poprilično zanimljiv potez i nadam se da će se isplatiti u dužem roku. Iskreno, zanimljivo mi je to što je neko, da kažemo, napravio korak koji nije čist copy-paste nekog mišljenja sa interneta, već da je neko seo, dobro razmislio i formirao mišljenje kako će svet izgledati za 10, 15, 20 godina i onda u skladu sa tim mišljenjem formirao svoj portfolio i napravio investicije. Tako da mi deluje da je ovaj portfolio zaista plod jednog onako dobrog razmišljanja. Tako da, eto, ovo je malo i mene nateralo na razmišljanje i vrlo je verovatno da ću za vikend napraviti video o neameričkim investicijama i jednom neameričkom ETF-u, verujem da će biti zanimljivo, ili ću možda obrnuti pa ću sad za vikend napraviti, recimo, video o Trinity studiji, a onda ovaj neamerički ETF da ide onaj tamo vikend, ali u svakom slučaju sad otprilike znate kako to sve ide. Uglavnom,
To bi otprilike bilo to za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali. Još je neko samo postavio pitanje, to je dao predlog da malo povećamo broj portfolija po epizodi. Zaista mislim da ne treba, jer će onda biti pretrpano, bit će predugačko. Tako da mislim da je ovo optimalni format, ali ako mislite da treba još portfolija upakovati po jednoj epizodi, slobodno pišite. Uglavnom, to je to. Slobodno se prijavite. Ako imate nešto, pitajte i vidimo se za vikend u novom videu. Pozdrav!